Alfida, je li ovo sigurno pravi put? Apsolutno. Neaktivni vulkan je ispred nas. Misteriozna pećina mudrosti. Napokon sam je našao. Hajde! A kakvo je ovo mesto? Naš grad je nekada baš zabavan. Nekad pomislim da je naš lak život nekako previše lak. To je to! Legendarna knjiga mudrosti. Wow, pitam se šta li je dole. Jezero Gaos skriva strašno zlo. Napokon! Sloboda! Ništa ga neće zaustaviti. Brzo, moramo da im pomognemo. Ponovo u akciju. To je dvorac Snežne kraljice. To je tako cool! Kaj, mislim da si je baš naljutio. Ma to je samo njen način da me pozdravi. A možda i nije. Moraš da napustiš zemlju ogledala. Čarolija žegla se brzo troši. Previše ih je. Sredimo ih! Snežna kraljica, čarobni portal, distribucija Blitzfilm i video.